Dobro večer, dobar dan svima, dobro došli na tribinu. Ove tribine su uglavnom posvećene fenomenima interneta, pa ću ja početi da pričam uglavnom vezano za te stvari na internetu. Tamo je, tamo je. Ja se ne čuje? Sad se. Priča. Jedan moj prijatelj i poznat je na internetu, uticajan je, ne bloger, nego na Facebooku, momak je definisao internet kao virtuelnu psihijatriju. To je jedan ovako veoma zanimljiv termin, zato što na slikovit način prikazuje sve ono što mi možemo da vidimo i sa čime možemo da se susretnemo na internetu. Naravno da nisu svi ljudi korisnici interneta psihijatrijski slučajevi, ali oni su toliko zastupljeni i toliko su uporni na internetu da ih mi veoma često nalećemo baš na njih ili na društvenim mrežama, na blogovima, čak na YouTube-u. Jedan od fenomena koji se vezuje za narcisoidnost na internetu, koji stručnjaci baš tipično navode da je pre svega uzrokovan narcisoidnošću, to je selfie kultura. Sad, da li su ti prvi selferi zaista bili narcisoidni ili nisu, meni to nije poznato, ali selfie kultura je vremenom postala opšte prihvaćena, iako su stručnjaci predviđali da je to nešto kratkog roka, da će trajati svega par godina i da će proći. Međutim, selfie kultura je opstala, evo, već ne znam nije koliko dugo, ja mislim preko 10 godina. I iako su to u početku bili tinejdžeri kojima je ta pažnja zaista značila, sad je selfie kultura postala nešto što je bukvalno opšte prihvatljivo. 90% korisnika interneta se selfira i stavlja svoje fotografije. Sad možemo reći za ove koji su selfie kamikaze, koji baš prave selfie na nekim ekstremnim mestima, velikim visinama ili neobičajnim događajima, da oni možda jesu, da imaju nekakav psihički poremećaj, pošto im je očigledno potrebna veća pažnja nego ostalim ljudima koji naprave, ne znam, selfie u prodavnici na moru ili u autobusu gradskom ili već bilo gde, pretežno iz kupatila to radi. Dobro, ima sad, vidio sam neke fotografije sa groblja isto radi, da, to je ovako zanimljivo. To nešto na moj račun. Što na tvoj račun? Tako da, možemo reći da je recimo deo tih pojava na internetu uzrokovan nekim psihičkim problemima, ali ja bih za te tinejdžere pre svega rekao da oni imaju potrebu da budu društveno prihvatljivi i da to nema veze sa narcisoidnošću. Koliko je to u stvari potreba da se identifikuju sa nekom određenom grupom na internetu i da nađu neko svoje mesto u tom virtualnom svetu. Pošto se ja prevashodno bavim internetom, ja sam ovu tribinu započeo tom pričom, dodirnut ćemo se još u toku tribine tih pojava na internetu, a sada bi reč pustio Peđi. Odnosno Filipu. A, Filip će ipak, ja. Dobro. Ja sam ićemo ovako. Odnosno, i sad je dalje. Evo, pozdravio bih sve. Znači, tema današnje tribine jeste narcizam, narcisoidnost i narcisoidne poremeće ličnosti. To nije isto. I samo bih volio da kažem da se teme biraju i uopšte ljude zanima ono što je danas aktuelno. Tako da mislim da možemo svi da se složimo da je narcizam pošast današnjeg vremena i da je poprilično aktuelno. Početkom 20. veka, tamo negde, u vreme Freuda, narcizam kao pojava i kao klasifikacija poremećaja nije ne postojala. To nam samo govori da su stanja raspoloženja, poremeće i aberantna stanja patologije usko vezane uz društveni kontekst i društvo. Tako da mi trenutno danas živimo u takvom društvenom kontekstu da imamo ne da klasifikaciju narcisoidnog poremećaja, nego može da se kaže da postoji jedna vrsta u zapadnom društvu i epidemije narcizma i narcisoidnog poremećaja. A nezgodno je da ovo bude nešto, da bude interaktivno, bar u početku, ali bih volio da pitam, naravno ne mora niko da govori ako ne želi, ali da li bi neko dozvolio sebi da da pretpostavku šta je to u stvari narcizam u patološkom smislu, znači tom iskrivljenom aberantnom, zato što svi mi smo toliko puta to čuli i imamo neki doživljaj osobe koja je narcisoidna ili koja ima narcisoidne poremećaje ličnosti, ali evo voleo bih da čujem da li bi neko opisao, čisto da vidim baš kako i razmišljaju ljudi koji nisu ove struke. Neka zaljubljenost u sebi. Dobro.
Hvala. Kad je čovjek u sebi, ali ja sam to ne znam, da to ima veze s patologijom. Iako ste okruženi sa puno ljudi na obrazovnih i ljudih, ne mora da znači ako ste vi narcisi, oni puni su sebe, pa se oni prave budalama, onda postanete vi narcisi. A to ne mora da bude to patološko. Smisla sa to, to nije jasno. Da, ne mora da bude i narcizam sam po sebi, odnosno nije patologija i postoji zdrav razvojni narcizam, postoji primarni narcizam, to je kada narcizam u prve dve godine života, kada u stvari je sve usmereno ka bebi, što je, se zove primarni narcizam i što je normalno, i postoji sekundarni narcizam kada počne dete da usmerava pažnju u svoju sobstvenu na sebe. To je sve u redu. Kad narcizam postaje problem, u stvari osoba koja je narcisoidna, koja ima narcisoidne poremeće ličnosti, ona nije toliko ključno da je ona puna sebe. Ili kako ste sad rekli, puna sebe ste rekli, je? Da. Ključ da bi nešto bio narcizam u patološkom smislu jeste da ta osoba u stvari ima jednu jako lošu sliku o sebi. Znači, to se kaže loš self-concept, lošu sliku i predstavu sebe i nikako izgrađen identitet ili jako loš. Sa manjkom samopoštovanja i samopouzdanja. Znači, u kritičnom razvojnom periodu osoba nije razvila sliku o sebi kako treba. Postoji, neće sada da vam pričam na koji način, postoji tačan način kako nije odradila, to se kaže razvojni zadatak. I zbog toga što nije odradila razvojni zadatak, apsurdno, narcisoidna osoba u stvari ima veliki problem sa slikom o sebi. Pošto ona ne može da živi sa tako lošom slikom o sebi, onda ona krpi tu lošu sliku o sebi, krpi je narcizmi. To u stvari znači u ovom opisanom slučaju da osoba napravila idealnu sliku sebe i da se pošto poto i pošto drži toga i pošto poto brani tu svoju idealnu sliku sebe. Tako da može ovako da se kaže, znači koje su ključne stvari, postoji loša slika o sebi, svoja sobstvena, jako loša, postoji idealna slika koju osoba napravila kao zaštitu od te loše slike i toga se pošto poto drži i to brani. Evo za početak, neka bude to, pa ćemo nastaviti dalje, ali ono što sam u stvari hteo da vam prenesem, da narcisoidni ljudi nisu, to ste vi u pravu potpuno, znači to nisu uspešni ljudi, radni ljudi, pa onako malo i uspešniji nego drugi, pa prosto su svesni toga i nose to sa sobom. To nisu narcisoidni ljudi, to su ljudi koji su uspešni, imaju malo pozitivniju, mi to kažemo plus, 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 znači dva plusa su pripisali sebi, a plus drugima, što je u principu i zdravo, i to nije patologija. Patologija je kada osoba ima u stvari jako, jako lošu sliku o sebi, a onda to nadomesti u patološki narcizam. Eto, tu bih sad stao i dao reč Peći. Dobro, Taman, bi se nadovezao na Filipa, znači, narcizam čime se zapravo ogleda? Narcisoidne osobe, odnosno osobe sa narcisoidnim poremećajem, to jest narcističkim poremećajem ličnosti, imaju problem takozvanog grandioznog selfa, odnosno veštački naduvane slike o sebi, i to bukvalno tako piše u knjizi. Naduvavaju sliku o sebi, vide sebe kao nešto više nego što zaista jesu i teže ka tome da se ljudima oko sebe predstave tako. E sad, kad sam se već dotakao ljudi oko narcisa, dotaći ću se i narcisa u nekim socijalnim odnosima. Do nedavno je narcizam bio ne isključivo, ali pretežno muška stvar. 80% ljudi sa narcisoidnim poremećajem ličnosti su bili muškarci, drugi 20% su bile žene. Međutim, kako smo došli do veličanja individualizma i do liberalnosti kulture generalno govoreći, došlo je do toga da zapravo dobar deo narcisa su sada i žene, ne samo muškarci, i vrlo često ćete videti da su to, kao što su muškarci nekad bili na visokim položajima, narcisi koji su zapravo mogli da steknu neki svoj položaj u preduzećima u kojima se veličao sam položaj, ta hijerarhijska struktura i tako dalje. Sad je to u današnje vreme i ženama dozvoljeno. Ja ne kažem da je to loše, nemojte pogrešno da me razumete, nego kažem da sada prosto narcizam nije polno određen.
kao da kažem, poremećaj ličnosti. Negde je tu otprilike podela, ako nije pola-pola, onda je verovatno u korist muškaraca negde 60-40%. Vrlo često ćete videti kod narcisa da oni nisu zapravo empatički strukturirane osobe, znači ne se osjećaju sa drugim ljudima. Drugi ljudi nisu njihovi prijatelji, nisu njihovi partneri, nisu njihovi poznanici i tako dalje. Drugi ljudi su prosto njihovi produžeci, oni ih tako smatraju, odnosno narcis su jedna osoba koja sedi pored nje, nadomešćuje nešto. Najčešće, nadomešćuje upravo taj manjak samopoštovanja i samopouzdanja koji narcis ima. Kako se to zapravo ispoljava? Narcis manipulacijom, lažima i raznim drugim igrama daje drugim osobama do znanja šta je on sve uradio, kako se on ponaša, zašto je on velik, jak, dobar i ne znam nije šta. Druge osobe padaju na to. Međutim, u svemu tome narcisi su vrlo predvidljivi, zato što kad neko počne da priča o sebi u najboljem kontekstu i o svojim dostignućima i da se hvata za neke slamke o tome šta je uradio, to zapravo ne vidite u ponašanju ili ne vidite trajno u njegovom ponašanju, to je vrlo jasna indikacija da zapravo imamo problem sa osobom koja ima narcističke poremećaje ličnosti. Da se vratim na malo pređašnju temu, narcisi u ponašanju zapravo od drugih ljudi dobijaju divljenje. Divljenje koje im nadovešćuje upravo tu, kako sam rekao, narušenu sliku o sebi. I sad bih vratio Filipu da se nadoveže. To u stvari ovako stoje stvari. Znači, osoba koja je narcisoidna, ima narcisnu poremeću ličnosti, znači nju možete da posmatrate kao invalida. Znači, ona toliko ima lošu sliku u sebi da je to invaliditet. Ona je svesna svog invaliditeta i onda ona usmerava pažnju da pokrije taj invaliditet. Tako da, za narcisoidnu osobu ne postoje drugi ljudi kao drugi. Oni su samo, imaju, to se kaže, objektni odnos sa njima. Znači, imaju odnos kao da su objekti i sve što rade, rade u službu da pokrije taj svoj unutrašnji invaliditet. Tako da, odnosi koje ona pravi samo imaju taj jedan cilj. Šta još karakteriše narcisnu osobu? Karakteriše plitak odnos sa drugim ljudima. Vrlo, vrlo plitak. Zašto? Zato što kada bi ušli u dubinski odnos, znači i poslovne i prijateljske, a posebno emotivne veze su plitke, zato što kada bi ušli u dubok odnos, onda postoji strah da bi bili razotkriveni. Znači ta osoba u dužem odnosu bi ih razotkrila. I da nemaju empatije, da imaju lošu sliku o sebi, i da ne da nisu toliko uspešni i grandiozni, nego da naprotiv su u stvari sa jako, jako lošom slikom o sebi. Oni ne žele da budu razotkriveni, tako da ulaze u vrlo, vrlo površne odnose. E sad bih ovde istakao jednu interesantnu stvar. Znači, oni ulaze u površne odnose, a trebaju im glorifikacije, znači trebaju im nagrade, ali ne one prave suštinske, sržne nagrade za jednog zdravog čoveka, nego samo i nagrade plitke. Znači, puno pohvala, puno pohvala. I onda imate narcisoidne ljude, odnosno ljude sa narcisnom poremećajem ličnosti koji su jako uspešni danas u nekim kompanijama. Zašto? Zato što sistem kompanija danas u ovom kapitalističkom društvu je napravljen baš tako, da ne morate da ulazite u duboke odnose, je tako? Tamo se zagovara jedan ipak površni odnos. Nagrade, glorifikacija je isto površna. Nije ona, znači kompanije ne neguju, ne daju vam feedback, odnosno povratnu informaciju na vaše pravo, onako onaj najljepši deo bića, unutrašnji deo bića, da imate slobodu, da budete slobodan, kreativan čovek, nego vam daju nagradu u vidu veće plate, većih beneficija, zvezdica, titula, top management, pa ovaj management, onaj management, a to je idealno za narcisoidne strukture, idealno. Njima baš to treba, te zvezdice, te nagrade, te medaljice, to u principu, titule.
Tako da hoću da kažem da ovo današnje društvo je i napravljeno, posebno zapadno kapitalističko, je formirano tako da odgovara narcisoidnim strukturama. I samim tim to, ja uvek kažem i da ne bude da su moje reči, taj jedan naš poznati psihijatar Švakić koji se bavi i izučava poremeće ličnosti, posebno narcisoidne poremeće ličnosti, on kaže u stvari da postoje osobe sa predispozicijom za narcisoidne poremeće ličnosti, ali to ne znači da će oni da razviju. I onda ranije, već, mislim, ne mnogo ranije, 70-ih, 80-ih, oni koji su imali predispoziciju, obično i nisu razvili, zato što je društveni sistem bio takav da su morali da se prilagode društvenom sistemu, jer onako ne bi opstali. Promenila su se vremena. Vremena su se promenila, tako da oni koji su osetljivi na, imaju predispoziciju za narcisoidnost, oni danas, to kod njih buja. Društvene okolnosti su takve da buja i zato se vraćam s početka priče da iz tog razloga postoji epidemija narcizma. E sad ono što je, neću da ti namećem Peđa temu, ali ono što Peđa voli to je da poveže društvene mreže sa nekim fenomenima i onda eto i taj narcizam i konzumacija narcizma pa preko društvenih mreža, koliko je to u stvari danas nepoželjno, ne ni prihvatljivo, nego maltene obaveza. Ja ne znam da li može čovjek da ima Instagram profila, da tu nema elemenata narcizma, prosto kakav bi to profil bio. Taj Instagram je sam po sebi narcisoidno strukturiran i napravljen, već. Tako je to. Tu bih stao sad. Da, kad se već Filip dotakao društvenih mreža, mislim, hajde da budemo realni. Ja, iako se bavim medijima, medijski inženjer sam po struci, ne mogu da kažem da sam neko ko voli društvene mreže zaista u srži. Ja ih koristim za svoj posao i zato ih dobro koristim, ali ne volim da ističem sebe kroz to. Ok, svi smo, svi ne smo, nego kad tad prođemo kroz taj period objavljivanja konstantnog na društvenim mrežama, deljenja nekih svojih razmišljanja, deljenja nekih svojih trenutnih stanja i tako dalje i tako dalje. U suštini treba nam, ne znamo za drugi način da dobijemo tu neku primećenost koja bude jako kratkotrajno zanimljiva. Na društvenim mrežama, ne znam, objavit ću neku svoju fotografiju, otkud znam, selfie ili tako nešto i dobit ću toliko i toliko lajkova i toliko i toliko lajkova će u stvari meni da napravi jedan ego boost i meni će da bude dobro. Međutim, nije to zaista tako. Narcisi su u nekom smislu reči lovci. Love lajkove, love karijeru, love titule, love ljude koji će im biti njihove kompatibilne patologije. I u tom celokupnom smislu želeo bih da se vratim na mit o narcisu koji je sam bio lovac. Za početak, on je bio dete božanstva i demije božanstva, odnosno bog reka, Kifis, odnosno Kifisos, i nimfa Liriopi, odnosno Liriopa, kako bi se to kod nas reklo, imali su dete, mladog Narcisa, koji je bio prelep i bio je miljenik boga Apolona. E sad, dotičući se malo teme grčke pederastije, odnosno njihove inicijacije u vojsku. Narcis je bio lovac, vojnik i tako dalje. I on je imao svoje ljubavnike. U celoj toj priči govorimo o muškim ljubavnicima, znači, ali ja se izvinjam, pogrešno se izrazio, ne ljubavnike, nego udvarače. Međutim, šta se desilo? Jedan od tih udvarača, kome je on dao svoj mač. E sad možemo da pričamo o tome da li je taj mač zapravo mač ili je aluzija na njegov polni organ, pošto je, jel da, falusnog oblika, ali nećemo se doticati sada te teme. Sve o svemu, mladić koji je bio toliko zaljubljen u njega dobije njegov mač. Međutim, kako je Narcis odbio sve svoje udvarače, tako je odbio i njega. On je došao Narcisu pred prag kuće i tu se ubio, moleći se bogovima da ga bogovi kazne, da ga nauče lekciju o tome da njegova lepota nije sve na svetu. Šta se desilo? Otišao je jednom prilikom u lov
I prolazeći pored vode, sagnuo se da popije malo, prolazeći pored reke, sagnuo se da popije malo vode. I vidiš i svoj odraz u toj reci, on se sagnuo i sad postoje različite verzije te priče, ali ona koja se meni najviše dopada i koja se slaže sa današnjom temom je ta da se on sagnuo i da pogleda svoj odraz koji je zapravo savršenstvo i on se u stvari u sebe zaljubio. Međutim, pošto on nije mogao da dohvati sebe, znači on nije mogao da dobije tu svoju želju, tu svoju požudu u toj drugoj osobi koja je u stvari bila on, nije dobio od svog odraza u ogledalo ono što mu je zaista trebalo, a to je, jel da, neko, ajde kažem, neka ljubav, neka privrženost od druge osobe i tako dalje. Jedan završetak je da je on zbog toga umro od tuge i da je tu narastao cvet, drugi završetak je da je on zapravo posegnuši za tim svojim odrazom, udavio se u reci, pošto nije umeo da pliva i da je isto tako tu iznikao cvet narcisa. Postoji druga verzija, ja sam sad ispričao grčku verziju mita, postoji rimska verzija mita koja kaže da je narcis bio isto tako jedan lep mladić, međutim nisu se nigde spominjali njegovi udvarači, spominjala se nimfa koja se zvala Eho. Nimfa koja je jednom prilikom primetila njega u šumi, počela da mu prilazi, on kako je bio vešt lovac čuo je da mu neko prilazi i pitao je ko je to, na što je ona samo odgovorila ko je to, odatle Eho, jel da, cela ta priča o odjeku. I nimfa mu je nekoliko puta rekla ko je to dok mu se nije prikazala, odnosno nekoliko puta mu odgovorila i prikazala mu se. Nimfe su, kao što svi znamo iz mitologije, prelepe i one su neki šumski duhovi, šumske vile, kako bi se to već kod nas reklo. Pokušala je da ga zagrli, međutim on ju je odbio, odmakao se od nje i ona je onako tužno i uplakana pobegla u klisuru. I zato se u klisurama, jel da, nalazi Eho, a on je, kako je bežao, kako se odmakao od nje, nastavio da lovi i naišao na jezero. I priča se manje više završava isto kao i ovaj prethodni mit koji sam vam ispričao. Ok, sad da se vratim iz mitologije u sadašnje vreme. Imamo narcisa koji veliča sebe u prvom mitu. Nikoga nije dostojen. Znači, ok, i Ganon je napisao, primetio je kod grčkih, kod pederastije generalno, u Grčkoj taj narcizam kod njihovih pristalica i kod inicijatora i tako dalje i tako dalje. Sve o svemu, u Grčkoj, u staroj Grčkoj, bila je potrebna vrednost. Znači, ti ako si vredan, ti ćeš biti moj šegrt ili kako se to već zvalo, sad ne mogu da se setim tačno. I njihovu vrednost je zapravo odražavao kroz samog sebe. Znači, bilo ko je inicirao mladiće u vojsku je tražio od njih njihovu vrednost, odnosno da postanu dostojni njega. Međutim, narcisa niko nije bio dostojan. Sada možemo da se vratimo na tu priču. Kao što niko nije dostojan u suštini narcisa ni u današnje vreme, nekoga sa narcističkim poremećajem ličnosti. Da se vratim sad na društvene mreže. Na društvenim mrežama se narcizam hrani. Lovimo, kao što i sam narcis bio lovac, lovimo lajkove, lovimo ljude, lovimo neku, kako bi se to reklo, podršku, privrženost, lovimo divljenje zapravo. Ono se da ne kažem, lovimo narcis i love. Da ne govorim o bilo kome ovde. Poenta je u tome da se na društvenim mrežama to jako lako dobija. Izađe jedna slika, ljudi vole selfie, ja to nisam mogao, ne ljudi u smislu koji se slikaju, i oni vole, da, ali ljudi koji vide selfie, oni obavezno udare like.
Da, preće da udare like na selfie nego na komentar nekada. Da, preće da udare like na selfie nego na nečiji komentar ili na status. Znači, ok, generalno pretežno jesmo vizualna bića i naše oči su 70% naših čula oduzimaju dok god mi gledamo, dok god nisu zatvorene. Molim? Da, ima toga pomalo. Ali generalno... Znači se žena vjerovatno najviše fotografiše ili to. Da, ali pretežno žene kupe te lajkove na selfije, muškarci ne znam ni ja na šta, ali kupe i one lajkove. No, da se vratim na priču. Znači, u tom svom lovu mi smo u stanju zapravo, odnosno narcis je u stanju da dobije ono što mu treba u pravom trenutku. On je obesio selfie, dobije gomilu lajkova. Ako nije dobio lajkova, njemu se slika o samom sebi narušava. On dobija potvrdu da njegova slika nije prava. E sad, imate, to će Željko možda bolje da ispriča nego ja, ali današnji taj hate narcizam, odnosno pojava hejtera koji hejtuju po svemu kako bi uzdigli sebe u celoj toj priči i time što hejtuju u stvari dobijaju potvrdu toga da su dobri. Sad ne znam, hoćeš da preuzmeš? To je, pošto je, ja sam poslom obavezan da budem narcis na internetu, i da non stop izbacujem statuse kako bi privukao pažnju internet korisnika da bi posle mogu da šerujem nekakve sadržaje sa sajtova, na taj način promovišem te sajtove. Prilike postoje neke četiri vrste narcisa na društvenim mrežama koje sam ja primetio. To su, recimo, prvi su šaljivi narcisi. To su oni koji prave postere koji su jako zanimljivi ili smešni i onda dobiju gomilu lajkova, ljudi im se dive zato što su oni kreativni što tiče tih postera. Nekada ljudi zaista imaju dobru inspiraciju, a nekada su to ljudi koji samo u stvari kradu tuđe kreacije i ideje i onda ih šeruju. Zatim postoje ovi lepi narcisi koji sami sebe fotografišu, ima tu i muškaraca, nisu samo žene, to su uglavnom, kao što smo već na početku govorili, kupatilo, selfie i tako neke varijante. I oni isto dobiju dosta tih lajkova i njima je satisfakcija kad dobiju puno lajkova. Meni su ti lajkovi u stvari pokazatelj da sam potrefio temu, recimo, i da to ljudi hoće da čitaju. Onda ja nateram autore koji pišu na sajtu, ja vidim što ovo se lajkuje, sad to piše. Meni je to posao, ali ljudima koji su narcisoidni, njima je to, što govori Peđa, potvrda njihove vrednosti koju oni nemaju. Oni su kriziraju što se tiče svog identiteta i vrednosti. Osim, znači, tih smešnih i ovih, kako se zovu, lepih narcisa, postoje još i ovi pametni narcisi. Oni, znači, se trude da izbace nekakav status koji će sve da zadivi. Znači, oni se trude da budu nekakvi filozofi i uticajni svojom pameću. Znači, oni se dive, oni, znači, možda nemaju lepotu, možda nisu vickasti, ali se trude da budu pametni, da ostave utisak veoma inteligentnih ljudi na društvenim mrežama. I oni isto dobiju dosta lajkova i pošto je to već nekakav zanat, oni to razrađuju ili džipe negde nekakav citat od ne znam koga, pa ga malo prerade, većinom oni to tako rade, malo je tu zaista inteligentnih ljudi. I na kraju postoje ovi moralisti. Moralisti su nekako tu najproblematičniji na društvenim mrežama, jer ja često gledam i ove pametne statuse, pa i lajkujem, gledam i ove, kako se zove, pogotovo komične, to mi je možda i najzanimljivije. Ali ovi, kako se zovu, moralisti, oni i narcisi su skloni moralizmu. Oni nisu možda privatno, ne drže se tih nekih moralnih normi, ali oni vole drugima da sole pamet kako treba da živi i da se ponašaju. I oni su zapravo ti hejteri na društvenim mrežama jer nameću stalno nekakve standarde koji se sami ne pridržavaju. To je nešto što je prethodnih 2000 godina u hrišćanstvu bilo definisano kao farisej, a sad mi to kažemo moralista, narcis ili ne znam ja već kako. Znači, nisu ljudi to primetili u društvu samo društvenih mreža, znači ljudi su znali za te pojave i ranije. I taj problem hejtovanja na internetu je takođe veoma zanimljiv kao fenomen,
jer je i on jako popularan, znači i ti hejteri imaju svoje pratioce i to nisu samo njima slični narcisoidni ljudi, nego su to inače veći broj internet korisnika voli da čuje šta će taj hejter, troll ili ne znam nija u nekoj diskusiji pogotovo da kaže kako će da poklopi onoga drugoga i koliko je to umešno, uspešno, koliko je on tu u stvari pokazao na taj način i neku svoju inteligenciju i umešnost. Tako da, otprilike, to bi bila neka moje viđenje na društvenim mrežama kakvih vrsta sve narcisa postoji. Verovatno, oni znaju definicije, pošto su ipak ljudi od struke pa se time bave, verovatno znaju sad da objasne zašto su ovi tako podeljeni, to je neko moje zapažanje. Inače, društvene mreže bez tih narcisa bi nekako bile puste i prazne. Ako bi ljudi govorili samo ono što njih tog dana zanima ili čime su oni zaokupljeni i ako nema tog uticaja narcisoidnosti na društvenim mrežama, one bi zaista bile, jer to je ipak neka vrsta reality programa. Kao sad što imamo ovaj na Pinku najnoviju zadrugu, kad pogledate učesnike te zadruge vidite da su oni prilično puni sebe, da oni nekako su došli tu da pokažu sebe, da se prezentuju. To je njima mnogo važnije možda nego te pare koje će da zarade. Tako je ista stvar i na internetu. Često ti moralisti, narcisi na internetu kritikuju te reality programe na televiziji, a zapravo su oni isti. To je isti problem, je i tamo i ovamo. Samo što oni to neće da primete ili možda i ne primećuju zaista. Znači, mi na društvenim mrežama bi nekako, kao što su prethodni govornici rekli, internet i te društvene mreže su nekako koncipirane da idu u prilog tom individualizmu koji je porodio taj narcizam u savremenom veku. Izvolite. Evo, pre nego što Filipu prepustim reč, samo ću se dotaći još jedne teme, odnosno tog hejta. Kod narcisa je u suštini sve vrlo crno-belo. Filip i ja smo danas pričali o tome i daću njemu da vam ispriču malo detaljnije. Ali poenta je da hejteri, zapravo oni kroz taj hejt nameću ne samo svoje mišljenje, nego moralni standard i predstavljaju, kako bi se to reklo, predstavljaju neki način života kojim treba da se živi. Međutim, kod hejtera je stvar u tome da se oni postavljaju kao žrtve. Oni hejtuju iz nekih svojih cipela kao ja sam potlačen i hejtujem ono što me tlači. Pretežno je to u stvari kod hejtera, ako nisu neki trolovi koji će samo da, eto, tako izbacuju neki hejt radi trolovanja, pretežno je to kod hejtera prisutno. Prepustit ću Filipu reč sada da objasni, kažem, ono crno-belu sliku kod narcisa o kojoj smo do malo prepričali. E, ovde osjećam potrebu da istaknem nešto jako važno. Znate, svaka pojava, maltene svaka pojava je na kontinuumu, znači, to znači da je negde od 0 do 100, pa i narcizam je tako od 0 do 100, pa možete biti na nivou 10, 20, 80, 90 i tako dalje. Sad, činjenica je da se norma pomerila generalno u našem društvu. Znači, cela norma se pomerila i jeste onako društvo celo malo narcisoidno, ali ovi opisani slučaj na internetu sad i tako dalje, to jeste narcistička kultura koja se tako konzumira i predstavlja, i eto toga se čak pravi biznis, ali to i dalje nije narcisoidni poremećaj ličnosti. Osećam potrebu da to sada istaknem, jer to mi je jako važno sada da istaknem, jer u suprotnom bi značilo da oko nas hoda horda ljudi sa narcisoidnim poremećajem ličnosti, što bi bilo strašno. Ne hoda horda, nego smo generalno pomerili normu, kao što smo pomerili normu i za depresiju, pa smo sada svi maltene nekada bili depresivni i tu je pomerena norma, što ne znači da depresivci svi oko nas hodaju. E, tako i za narcizam. Znači, taj narcizam bi bio pre nekoliko decenija, ovaj nivo narcizma koji je danas, bi pre nekoliko decenija bio proglašen patologijom, danas nije proglašen patologijom, znači norma se pomerila, ali nisu to narcisoidni poremećaji ličnosti. Narcisoidni poremećaji ličnosti su, zovu ih tihi nasilnici u četiri zida.
Ako je neko čitao pripovetku Ive Andrića Zlostavljanje, da, to je tipičan primjer narcisne poremeće ličnosti, priča jednom gospodinu koji šeta zemljskim kejom i svi ga smatraju jednim uljudnim gospodinom divnim, a on maltretira i zlostavlja jednu mladu damu koja je bila tipični primjer, školski primjer udice za jednog, za jednu osobu koja ima narcisne poremeće ličnosti. Šta hoću da kažem? Prava osoba koja ima narcisoidne poremeće ličnosti, ona neće da bude tako transparentno narcisoidna. Ona će da bude, zašto? Zato što njima u stvari jako važno da kakav utisak ostavlja na drugi ljudi. Ona će gledati da na drugi ljude ostavlja što bolji utisak. Ali će biti nasilnik u četiri zida. Tako da, da li ste imali posla sa narcisoidnom osobom u patološkom smislu, možete znati samo vi. I u tome jeste problem. Što onda otac, majka ne veruju, roditelji ne veruju, prijatelji ne veruju, kada osoba ima direktan kontakt sa nekim koji ima narcisoidne poremeće ličnosti, zato što ne može da dokaže da u stvari trpi nasilje od jedne osobe koja je obolela. E, to je važno. Znači, oni nisu, ovo možemo da smatramo da je opisano do sada kulturom, i ja sad ne znam da kažem da li ta kultura, dokle će da dovede, ali jedna narcisoidna kultura, ali ne poremećaj. Da. A poremećaj je nešto drugo. Kvalitativno i kvantitativno se razlikuje. E sad, kako prepoznati to? Mislim, neću ja sad da postavim pitanje u ime vas, ali tu se niz nekih pitanja otvara, tako da eto, možda ćemo na kraju sa nekim pitanjima, ali niz pitanja se otvara. Uglavnom, da, ono što je važno da kažem, to smo se dogovorili, ako se pitate da li ste vi narcis, sa baš merom narcisnog poremeća ličnosti, to bi značilo da niste. Zato što ljudi koji imaju narcisoidni poremeće ličnosti se to nikada ne pitaju. Oni nemaju pojma da su narcisoidni. Eto vam olakšanje. Jeste stvarno takva osoba koja pati od narcisoidne poremeće ličnosti, ona ne da neće da prizna, nego ona ne može uopšte da kapira da tu nešto nije kako treba, niti to da osvesti. Čak i na psihoterapiji, znate šta, narcisoidni ljudi u patološkom smislu ne idu na terapiju, a kada dođu na psihoterapiju, dođu zbog depresije. Zbog čega? A to je ta depresija, to je ta narcisoidna depresija. To otprilike kad dođu, kad im se razbije to ogledalo. To njihova ta naduvana slika, kada im se razbije, oni to drže, ali im se neki put razbije, kada im se razbije ta idealna slika, onda oni odu na terapiju zbog depresije. Tad se vidi, znači to ne znači da svaka osoba koja pati depresije, to smo se razumili, nego ovo je narcisoidna depresija, oni tada dođu i teško je tada uopšte sa njima raditi i osvestiti im da su oni narcisoidni, oni igraju ulogu žrtve, oni to jako teško ide. Tako da ako se pitate, to vidim, evo Pavlo je neko olakšanje, ako se pitate da li ste narcisoidni, niste, jer se osobe koje su narcisoidne to ne pitaju. I to je ono što sam htio da vam kažem, razliku da pravite. Znači, osoba koja je uspešna pa je malo, kako bih rekao, onako, zbog tog uspeha je malo nedodirljiva, zna da kaže ne, drži sebe u nekom krugu ljudi, malo muskom, pa je onako malo i distancirani odbojna, to nisu narcisoidni ljudi. I to nije narcisoidni poremećaj ličnosti. To, u našoj kulturi se to dosta meša. I onda osoba koja je ovako, kako sam opisao, oni se odmah proglase egomanicima. Ne, naprotiv. Onaj koji je, često će biti narcisoidna osoba, ona koja je tako uslužna, submisivna, pa je jadna žrtva, neću da kažem ko mi je sad prošao kroz glavu, ne? Šta da radim, prošlo kroz glavu i igraju ulogu žrtve i oni su jadni i tako su požrtvovani, često su oni narcisoidni, da, i ja ništa nisam rekao, samo da se razumije. No, da, sad kad je Filip spomenuo zlostavljanje u četiri zida, zlostavljanje ne mora nužno da bude na fizičkom nivou, iako vrlo često jeste, ali može da bude na psihičkom nivou, odnosno mentalno zlostavljanje, to jest neko mentalno tlačenje, kako bi se to reklo. Ali kad je sad spomenuo da nisu oko nas svi narcisi, mislim da verovatno smo se, statistički je nemoguće da nismo upoznali narcisa nekog. I svaki narcis nama teže da predstavi sliku sebe u što boljem svetlu, kako smo to već rekli. I sad ja moram da se vratim na jednog
bivšeg šefa, što bi se reklo. Jer stvarno trebalo mi je neko vreme, ja sam 7 meseci radio u toj firmi za njega i trebalo mi je, toliko mi je trebalo da ja provalim u stvari. To dosta dugo ti trebalo. Dosta dugo, ali on je svoju sliku vrlo lepo predstavljao. Znači, bio je uspešan, vozio je Audi, ne znam, imao je firmu od 30 i nešto zaposlenih. Sve to bilo pre nego što sam ja došao da radim tu kod njega, jel da? Point je bilo da je on mene zaposlio za jednu stvar, pa je tražio od mene da radim gomilu drugih stvari. Ne znam, ja sam u suštini trebao da budem neko ko će raditi taj brand establishment, znači dođe klijent, brand treba postaviti tako i tako. Ja sam na kraju završio na tome da radim i website i ceo content za website i copywriting i ne znam nije šta sve. Stvari u kojima se ne osjećam prijatno i koje prosto ne leže mi jednostavno. I okej, volim stvari koje su, ajde da kažem, koje imaju svoj početak i svoj kraj. Rađenje na website-u i ta kreiranje kontenta, to nema kraja, to ide u nedogled. Ja prosto rekao, mislim, znaš šta rekao, ja se nisam prijavio za ovaj posao, ja se teo da radim nešto totalno drugo. Međutim, tu je došlo do nekog kleša između nas dvojice i na kraju kad sam ja rešio da dam otkaz zato što meni to više nije imalo smisla, pa je i plata bila manja nego što je trebalo i ne znam ništa, mislim, bilo je to svega. Ja sam rekao, ok, ja napuštam, to je to što god treba da završim ovu priču, tu sam, nije problem. Rekao, samo, prosto ne želim više da radim. Kakve su tu uvrede pljuštale na tom sastanku prema meni? Ja vama ne mogu da opišem, znači to, ja sam bio i ovo i ono. Acting out, da, tačno tako. Oni su skloni. Da, Filip će nam to bolje ispričati. Narcisi su skloni tom narcističkom besu, takozvanom. Bes im je primarna emocija, njima je bes baš primarna emocija. Da, i kad im se taj bes, kad im se ta njihova slika ugrozi, kad im se naruši, oni zapravo odigravaju, kako bi se to u psihologiji reklo, odnosno imaju taj acting out moment, počinju da besne. Besne na drugu osobu koja je trenutno predmet narušavanja njihove slike o sebi. Reci šta si imao da dodaš još na bes acting out? Na bes acting out, pa htio sam da kažem da u stvari kako možete da znate da ste imali posla i interakciju sa osobom koja ima narcisoidni poremećaj ličnosti? Pa tako što u stvari vrlo lako. Tako što ko je imao ne površnu, nego dublju interakciju sa njima, onako kako u maratoncima kažu, i pakao mu neće teško pasti. Tako da nije to, sreli smo narcisa, pa da li narcis nije narcis. To je, kažem, držite svoje pripovetke Iva Andrića, koje čitaju, koje baš preporučujem da pročitaju, Zlostavljanje se zove, to je takva jedna mašina u kojoj vas ono uvuku. Da je to, kažem, pakao vam neće pasti teško pasti. To je, da vi ne znate uopšte šta se sad tu dešava, to je toliko ste zbunjeni. Kako jedna osoba koja je bila tako slatkorečiva, tako vrcava, tako negde divna, samopouzdana, odakle sada ovoliko suprotnosti potpuno, jedne toksičnosti, patologije. Pa onda ne znam osoba ni da objasni sad šta se tu desilo u stvari, da li je sad ona ta osoba nešto nije u snom u redu ili sa mnom, ili obično žrtve počnu od te premise da s njima nešto nije u redu, tad i kraj. A pošto oni umeju jako lepo da namirišu žrtve, onda to se tako i odigrava. Žrtva i prvo premisa žrtve jeste da s njima nešto nije u redu. Tako da je to jedan vrlo, vrlo složen sistem i ne možete baš da ne znate ili znate, možete jedino na vreme da se izvučete, ali i tekako sa osobom koji imaju narcisoidni poremećaj ličnosti, znate da ste bili u interakciji s njima. Vrlo je intenzivno. To hoću da kažem. Tako da to opet ide u prilog onome da napravimo tu distinkciju, odnosno razliku između narcizme u formi i folkloru. Ja bih rekao, folklor je ključno. Danas je ovo društvo narcistično, folklorno. Svi mi. Moda, društvene mreže, pa eto i ti selfie. Znači, da se ne osjećamo loše. Mnogi su ovde možda i opalili neki selfie, ne znači da imaju narcisoidni poremećaj ličnosti. To je folklor.
ali pravi narcisni poremećaj ličnosti znate. Meni je dalje neprijatno kad treba selfie da napravim. Da, to, da ti je neprijatno da napraviš selfie. Da, neprijatno da napravim selfie, no ajde da se ne držimo toga. Da, šta sam još htio da krenem, sad mi Filip podsjetio. Taj šef o kom sam malo prepričao je mene zvao da pristupim firmi. Namiri se u žrtvu. Namiri se u žrtvu, da, što bi se reklo. Zvao me, pošto sam ja, ne znam, taman onako sveže krenuo da pišem knjigu, nešto, pa sam krenuo da promovišem sebe kao, jel da, brand coach, ili kako bi se to reklo, brand establisher, otko znam. I on kao, ej, ajde, ja tebi mogu obezbediti to, to, to i to, na kraju ništa nije obezbedio, ali on je čovjek koji je večito obrijan, ošišan, u lepom odelu, uvek je to, kravata, sako i tako dalje. Međutim... Znači, nisam narcis, definitivno. Da, nisi narcis, definitivno. Međutim, u celoj toj priči, ispod tog odela, kravate, sakoa i tako dalje, mislim, očigledno je zapravo da se krije jedna narušena slika, jer on ima potrebu da sebe predstavlja u najboljem mogućem svetlu, a to je upravo onako kako se to u današnje vreme bar kod nas nameće. To je odelo. A samo da kažem, pa praktično, da, praktično da. To nije srpski. Uf, previše. Da, previše bih se, nije to meni toliko štete, da, nije to meni toliko štete napravilo da bi ja njega tužio. Ljudi uglavnom gledaju da se izvuku iz tih odnosa što pre, tako da im tu pare nisu bitne. Izvoli, Filip. A znate šta je strašno? Što narcisovi poremećaj ličnosti nastaju u drugoj godini života. Prvi put se primećuje da nešto nije u redu u adolescenciji, ali prve dve godine života su odgovorne i interakcija majka-dete. I tako je. Nema, znači, oca, nema ništa. Interakcija majka-dete. Sad, mogu da vam objasnim koji je mehanizam, ali neću da vas davim sad oko toga. Hoćete da čujete. Ali ukratko, mora ukratko, iako je to komplikovna priča. Pa, znači, sve moguće potrebe bebi i detetu zadovoljava majka. Znači, dete ima nelagodu i tu nelagodu otklanja majka. Tako to ide u prve dve godine života. I majka je ta figura koja je sve i sja. Posle završetka druge godine, dete polako, odnosno između 10. i 18. meseca, uglavnom u ovom periodu kada dete počinje da prohodava, tada ide i razvojni zadatak da upoznaje svet oko sebe. Znači, do tada da istražuje, da do tada nema svet oko sebe, ima samo jednu simbiotsku vezu majka-beba. Ali, posle završetka druge godine, počinje polako istraživanje sveta. E sad, da bi dete počelo da istražuje svet, ona mora da ima sigurnost opet u vidu te majke. I onda ona ode malo istražuje svet, pa se vrati nazad, u svoju bazu sigurno. A onda majka obradi, prvo daje dozu sigurnosti, bezuslovne ljubavi, i ovo istraživanje obradi. Malo pomogne da dete obradi. Onda dete i dalje ide i istražuje pa se vrati. Pa ide i istražuje pa se vrati i sve više i više se odmiče, a dete to, majka to pušta, a kad se vrati daje puno podrške, tu je i daje, pomaže da dete pravilno obradi svet. To je zdrav mehanizam. Šta, gde može da krene u stvari naopako? Pa samo ako majka sama nije dobra sa sobom, ništa drugo. Znači da je majka depresivna, da je majka anksiozna, da je majka uplašena, da nije dobra sa sobom, ona ne može ni da onda pošalje poruku bebi da je beba sigurna, da je to istraživanje sigurno, da je svet dobro mesto. Tako da onda pogledajte, mislim, danas u ovo vreme ekonomske krize, pa posebno u Srbiji ekonomske krize, pa negde se izgleda razvedu i do te druge godine, znači možda nemaju ni supruga kao podršku, pa ekonomska kriza, ova kriza, ona kriza, znači verovatno postoji jako puno majki koji nisu krive, u stvari se ne osjećaju baš najbolje.
Znači da je danas velika predispozicija. Tako da jeste, danas je velika predispozicija toga i zato imamo u stvari epidemiju narcizma. Tako da, eto, to je to. E, a vi dete sa 2 godine ne možete prevariti, odnosno dete kao sunđer. Ako majka se ne osjeća samo sa sobom dobro, dete to upije, bukvalno upije. I onda dete nema osjećaj bazične sigurnosti i ne ide dalje da istražuje i ne formira svoju sliku o sebi. Zato što ona vidi da je to strašno da bi uopšte mogli da formira. I kako se zove, eto vam narušene slike u sebi, odnosno ta baza, self-concept u 2. godini i na 3. treba da bude formirana, ona ovom interakcijom koju sam objasnio nije formirana, i eto vam invaliditet. To je taj što ja zovem invaliditet. Da li se to u životu rupa, kasnije može popraviti? Pa jako teško. Teško. Iskreno jako teško. Može da se popravi na neka 2 načina. Jedan je da se to osvesti, da imamo tako raspoloženu osobu da ona baš hoće to da osvesti i onda da ide unazad. Znači, današnja ponašanja gleda da koriguje. Znači, ona koriguje današnja ponašanja da ne ide, ne popunjava rupu, nego gleda danas da nauči da se ponaša drugačije i to je onako, to nije lečenje, to je onako da se zaceli. A pravo neko lečenje bi bila regresija terapija. To znači da se vratimo klijenta u period detinjstva u 2. godinu, a to je jako teško. I onda da uradimo proces sa njim, taj koji nije radila majka. To se zove regresoterapija, to danas... To li je to realno? Pa to je realno ako imate 3 godine ispred sebe i podršku, znači nije realno. Ne, realno je... 3 godine svake nedelje i terapija i... Pa ne samo to, nego ako imate sistem, znači vi ako idete 3 godine na terapiju i radite regresoterapiju, vratite se u svoj sistem koji je patološki i nije dobar, u svoj kućni obrazac koji nije dobar i društveni, ništa od toga. Znači mora da se uradi, to su šifovi, oni radili, eto Željko zna, oni su imali kamp. Pa su u tim kampovima radili godinama regresoterapiju. Znači oni u kampu naprave uslove potpuno, vraćali se u materno stanje bebe pa su radili, ali to su u Americi neki šifovi radili. To je u principu danas nemoguće. Eto, tako da teško se to sanira i popravlja. Ali eto, malo i tu perspektivu da vidimo, negde su oni žrtve. To, mislim, trebate da bežite glavom bez obzira od ljudi koji su narcisoidni, ali eto, bar da razumemo da su žrtve, nisu birali.